Bravo. Ne dam uopšte više da... Daj, ne seri, šta će meni biti žao, rešić ga, majke ti ne jedi govna. No, no, ona gleda. I ne znam što je bilo, jer rekao, a sam je. Zamisli kao ono zezanje. Gde si kao, pa? Jaje u glavu. Jaje u glavu. Šta, ne razume, rekao, to ti baš pa. Šta lupaš, lupaš? Ali ja, brate, znaš šta? Ja majke mi. A kako ti nije sramota da kukaš kad znaš da ja nisam trenirao toliko dugo i odradio trening isto ti? Brate, ne mogu, nisam i ovako pogodio 5 mjeseci. Na vratilu nisam bio 5 mjeseci. Brate, ja sam pod haos. Nemoj dirat glavu. Nemoj dirat glavu, molim te. Ružno. Ne, ne moram imati tako. Ovo ću opet krasti, šta ti je? Ovdje ti je najveći, gdje vidim? A nemaš kad mi stalo? Ne, molim te, kuboga, pa mu kažeš neću ti pokazati, ne pravi tako kao idiot. A sutra ću se. Zato su ti rekli na škape i ostalo. A sutra ću se. Da sad vidjet će nešto novo će tu da vidi. Sad novo svako da vidi. Kao wow, prosvetlit će se ako vide to. Kako si dala četiri, četiri? Plafebo. A ovdje će se i sedem. Evo, našao se. Pa kaži mi iskreno, jel kad na primjer ovako priča ovo i sad ono djeluje uverljivo, stvarno djeluje uverljivo, da li tvoja emocija, iako razumom znaš šta je tačno, pogotovo ti je poznaješ bolje nego mi 100 puta, da li tvoja emocija nekad uspe na, bukvalno ono, na sekund malo da te prebaci, ono, da li je, može tako pošto pričati? Ozbiljno, sad se ozbiljno, jer ne znam. Ne, ne, udešava, zato što vidim da se gubim. Samo to. Misliš, vidim ono, već našano. A hrapko? Da su neke stvari ne bilo se. A? Pa pričam se, Sandor. A što ti misliš da je to? Šta? Misliš da si pogubila iz svega ili misliš da je iz straha? Pa zbog svega što se desi. Od svega? Nema šta. Ne znam više šta da radi. Ne možeš i... Vratite se za stol. Ne možeš i da zapališ igračke danas da... Hoćeš se pomiriš, razumeš? Mislim, nema tu. Za sto, kralj. Ajmo, alo! Džolo, hoću na tortu. Nema, to je ono što sam rekao, da, pokušao sam. Ja sam se stvarno to odbio taj drugi put. Maksimalno, pilio, gledao, daj ovako, ajde jedem, ajde ovo, ajde, milijardu stvari. Iz ostalog, kad je pričala dvosmisleno ovako, da si našao način da pravdaš to, da. Milion jedan. Da. Sve može da kaže, a da se nisi to ne može. A onda sad ustaneš i kažeš ti da poradiš na tom odnosu. Ne može. Ja nego, a ne, i to, ali da uradiš, da ustaneš i da kažeš, eto, on meni opet ne, on meni ne da opet drugu šansu. A? Pa ti si ga tako ne podostavila. Isto ti pokušava mi rekla, hoću budemo drugu, jer nemam emociju prema tebi, tako? To je neka vrsta ostavljanja u emotivnom smislu. Pa da. Ne graj protiv. Koliko je sad? 1:30 sad. Stani ili kreni, Tanja, dobro pa, žuto si ti. Ja mislim da je moguće da tako glas imaš. Oh, ne, jo, imam upav. Sunce ti jebem što ovo pohladno, nemoj ti jebem. Ne upaljeno je, nego izgleda su filteri začepljeni. Što ti izmrštavaš bolu?
Rekao me boli, ima stvarno... Prošle godine kad su očistili filtere, druže, nije mogla se diša o toplotu. A do tada ovako smo se smrzavali. Samo filteri. Igraj pa, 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 igraj pa